Predsednik je izjavio da bi sva deca trebalo da provedu nekoliko sati u fabrici ili na njivi. Dualno obrazovanje je nešto čime se ova vlast hvalila u prethodnom mandatu. Šta misli o ovoj inicijativi predsednika države? Za KTV televiziju je odgovorio Miladin Ševarlić, kandidat za narodnog poslanika na listi Zdravo da pobedi. Odlična ideja, ali predlažem da to prvo praktično pokaže nas sa svojom decom, a iza toga ćemo svi mi. I mi koji imamo poljoprivredno gazdinstvo, nas to nije neophodno podsjećati. Oni koji nemaju, ja ih preporučujem da zaista sa decom odu barem na salaš vikendom, da deca upoznaju šta znači prirodni ambijent, prirodno okruženje, da se druže sa životinjama, da shvate da su životinje ponekad vrednije nego ljudi i da shvate odakle dolazi hrana, pogotovo odakle dolazi zdrava hrana. Jer ako nemamo zdravu hranu, neće imati zdravo stanovništvo, neće imati zdravu državu, neće imati perspektivu. To je jedno. I drugo, bilo bi dobro da sve seoske škole dobiju od države barem po nekoliko hektara državnog zemljišta bez plaćanja naknade, kako bi đaci napravili đačku zadrugu i učili se poljoprivrednoj proizvodnji, a ono što ostvare da prodaju, da bi imali sebe za ekskurziju ili barem da plate troškove za ekskurziju siromašnijim đacima kojima roditelji to ne mogu da priušte. Naša zemlja je toliko bogata prirodnim dobrima da nam ne treba ništa iz susednih zemalja, niti nam trebaju neke inovacije. Treba nam da čuvamo našu prirodu, našu zemlju, našu poljoprivredu i da učimo decu šta su srpske vrednosti i šta je zdravlje, zaključio je Ševarlić.